eminentni beogradski advokat, gospodin Ilija Dražić. Pa, ajde, hoće možda biti ozbiljnija priča, ako smo mi mogli da pričamo, ako je neko pravi sagovornik za fan zone, to je čovjek koga svi oni koji putuju sa fudbalerima, sa košarkašima Partizana, znaju na svakom gostovanju, čovjek koji okuplja ljude oko sebe gde god se pojavi, ali ajde, taj deo ćemo kasnije, da krenemo ono stručnije, a to je čovjek koji je pravni zastupnik košarkaškog kluba Partizan i tima koji je ovoga leta pokrenuo neke inicijative koje to, nažalost, nisu se pokretale ni 2004. ni 2008. 11. 15. 16. ali evo, konačno je neko potegao neke teme, a najbolji zastupnik i najbolji čovjek, najbolji stručnjak za to je upravo moj sagovornik, gospodin Ilija Dražić. I kod dokle se došlo? Trenutno je situacija takva da smo posle mnogo godina došli u situaciju da postavimo pitanje konflikta interesa između Crvene zvezde i FMP-a. Svi znamo, koji prate košarku, a naročito navijači Partizana, šta se tu sve dešavalo praktično duže od decenije. Dakle, prvo smo imali situaciju gde je FMP preuzeo ulogu Crvene zvezde, preuzeo ime, vratio ime i tako dalje, ali sve to neka prošlost kojom sad ne možemo se bavimo. Iz nekog razloga se dugo ćutalo o tome da postoji konflikt interesa i najzad je negde pred leto ove godine klub doneo odluku da to pitanje pokrene. To pitanje je pokrenuto tako što je Partizan do neke granice zategao odnose u ABA ligi i tvrdio da ne može da u jednoj ligi, u jednom takmičenju, ne mogu da budu dva tima koja su pod kontrolom istog čoveka. U diskusijama koje su potom vođene, manje više ili gotovo svi klubovi su potvrdili da je reč o nekakvoj vezi koja je prevazilazi običnu sportsku vezu, ali nijedan klub iz ABA lige nije bio spreman da otvoreno glasa o tome, tako da je pitanje eskaliralo i pojavio se problem. Rešavanje tog problema je bilo moguće samo na par načina, gde smo mi insistirali da ako to ne može da odluči ABA liga, jer se predstavnici klubova ne smatraju dovoljno stručnim da o tome odlučuju, a u suštini nisu želeli da o tome odlučuju, smatrajući to svađom između dva velika srpska kluba, da je jedini način da to treba da reši sportska arbitraža, sportski arbitražni sud u Lozani, to je KAS, mi smo insistirali na tome. Nije to naišlo na razumevanje Crvene zvezde i FMP-a i potrajalo je dok se ti odnosi nisu donekle iskristalisali. Potom je FMP promenio predsednika kluba, Partizan se nije složio i nikada FMP nije upravljao ligom, iako je to trebalo da se desi po nekakvom rotirajućem sistemu, da ne gnjavim sada oko nekih pravnih pitanja. I postignut je neki načelni sporazum da liga mora da se transformiše u modernu ligu u kojem će upravljati profesionalni menadžment u kome će klubovi odlučivati na nekakvoj ravnopravnoj osnovi, a gde neće, više nikada više nećemo doći u situaciju da neko na bilo koji način tom ligom manipuliše kako god. Tu su postali problemi koji su dugo godina trajali, kojima Partizan ni najmanje nije doprineo, jer nažalost zbog nekakvog abecednog reda u upravljanju ligom nikada nije upravljao ligom. I postignut je neki načelni sporazum da se liga profesionalizuje. U tim odnosima imamo sada sledeću situaciju. Ligom privremeno rukovodi, ne možemo da kažemo da upravlja ligom, ali privremeno rukovodi sazivanjima skupštine predsednik budućnosti. Postoji neka vrsta razumevanja da KAS treba ustanoviti kao sud na kome će biti rešavano pitanje konflikta interesa. Taj KAS će se realizovati tako što će se usvojiti
ugovor članova društva koji se zove društveni ugovor. Samo da objasnimo ime. KAS kao institucija ne zavisi od jedne strane. Znači, ono što mnogi ne razumiju, Partizan ne može sam da pokrene postupak bez saglasnosti obe strane. To je ono što mnogi ljudi ne razumeju. I Partizan sam kao pravni subjekat to ne može da učini. Tako je. KAS je nezavisna sportska arbitraža. Da bi oni mogli da odlučuju, moraju. Ili oni koji su u sporu da odluče o tome, ili mora da postoji nekakav akt koji to pravo daje. Društveni ugovor je akt, ugovor svih članova ABA lige, kojih je 12, koji će se u tom momentu, kada usvoje društveni ugovor, složiti da u spornim pitanjima odlučuje KAS. Da li će to pitanje KAS-a biti u društvenom ugovoru ili nekom drugom aktu sa sličnom snagom koji će doneti takođe Skupština ABA lige nove, vidjet ćemo. Radi se na tome, dosta to dobro izgleda, ali još uvek nije ništa dogovoreno po tom pitanju. Kada se to bude usvojilo i kada se Liga transformiše u društvo sa ograničenom odgovornošću, što znači u društvo koje će imati profesionalni menadžment, koji će biti smenjiv od strane Skupštine Lige, u toj situaciji će se stvoriti uslovi da se Partizan obrati zahtevom da se utvrdi konflikt interesa i onda ćemo verovatno, kako bude bila doneta odluka, ukoliko Zvezda i FMP budu igrali u prvoj ABA ligi kao što sad igraju, verovatno ćemo doći u situaciju da se obratimo KAS-u i da KAS presudi da li je to konflikt interesa, jer po mom mišljenju nije dva kluba koja su do te mere povezana, takav primer ne postoji ni u jednoj ozbiljnoj ligi na svetu. Eto, to je moje mišljenje. Mnogo nekih različitih komentara, ali ljudi ne shvataju da je ovaj proces pokrenut, hajde kažem, kraj maja, početak juna, mnogo pre mnogih nekih dešavanja, gde navodno je to maska za neke druge stvari. To je pokrenulo se mnogo ranije, ono što ljudi ne znaju, i naravno ovo nema veze sa tekućim problemima kluba. Vi kao čovjek pravnik, svaki klub ima svoj stručni deo vezan za košarku, vezan za pravo, to što vi radite nema veze, ljudi koji se bave strukom, terenom, bave se time, ljudi koji finansijama, vi radite to što radite još odavno svoje. Pa, ovo je pitanje koje je dugo bilo u zapečku. Zašto je bilo, sad je to teško reći. Da li je neko mislio da nije moment, da li je generalno uzevši, mi smo imali jednu toleranciju neke situacije koja nije bila... Izvini, da budemo konkretni, pošto evo 25 godina Zvezde i Partizana, kada je pravljena nova liga, ABA JTD liga, Partizan je bukvalno bio u rasulu. Klub se dizao da se ne ugazite 2015. godine i šta je sve bilo, i bilo je, što se kaže, prečih stvari da se ljudi bavi time, da klub uopšte postoji, da egzistira, da počne sezonu, taj septembar 2015. Drugi klubovi su to iskoristili, odradili to što su odradili. Partizan nije bio u prilici da dođe do toga kao što je bio u situaciji ovoga leta zbog promjena koje ste vi rekli. To je tačno, ali 2015. FMP nije ni bio član ABA ligi. Ali je pravljena ABA JTD. Ali je pravljena ABA liga JTD. Ta ABA liga JTD je napravljena na neki relativno neobičan način, gde će ligom upravljati pojedini klubovi po abecednom redu. To se sve raspalo posle nekog vremena. Ono o čemu se dogovorili se nije realizovalo. Odgovornost za to što se nije realizovalo snose svi, ali verovatno najveću oni koji su to trebalo da realizuju to vreme. I sada, kada je FMP ušao u tu ligu, stihijski su se dešavao čitav niz promjena. Prvo sa Crvenom zvezdom koja je bila u predstečajnom pa stečajnom postupku, pa u PPR-u, pa je onda FMP zamenio Zvezdu, preuzimali titule jedni drugi. Sve je to izgledalo, ali je to tolerisano. Na svim nivoima iz nekog razloga je tolerisano i u ABA ligi. Kasnije, kada se situacija promenila, o tome je počela intenzivno se priča. Stavljane su primedbe na takvu situaciju iz nekih ozbiljnih organizacija, Evrolige i tako dalje. O tim primedbama su nešto govorio Aca Petrović, govorili su nešto ljudi o tim primedbama. Dešavalo se nekoliko situacija i jednog momenta je praktično novi upravni odbor kluba zaključio da to više ne treba se toleriše. I tada je nastao problem. Postoji sad nekakva zabuna. Sad je u ovoj međufazi da bi mogla se napravi društvo za ograničenom, profesionalizowana liga sa profesionalnim upravljanjem, bilo je neophodno da se svi klubovi s tim slože. Nije bilo moguće da neki klubovi budu, da neki klubovi ne budu.
FNP je odlukom većine već bio član društva, ali nije mogao se registruje bez saglasnosti Partizana. Bez registracije nije moglo dođe ni do kakvih promjena. Liga koja je važna za sve bi bila ugašena. Dakle, ono što je bio uslov za registraciju kad je reč o Partizanu je da postignemo nekakav dogovor gde će nezavisni organ moći da odluči da li je to normalno da dva kluba pod kontrolom istih ljudi ili istog čoveka igraju u istoj ligi. To nije ni u sportskom smislu, ni u nekom drugom smislu nije bilo prihvatljivo za Partizan. E, sada vidjet ćemo kako će se dalje stvari razvijati. Ja verujem da ćemo moći napravimo nekakav dogovor i o tome u cilju napretka ABA lige i košarke u čitom regionu. Koliko dugo pratite Partizan? Ja sam i onom uvodu rekao, oni pravi navijači Partizana vas viđaju u Nišu, u Kruševcu, o inostranstvu, da ne pričamo, svuda nalazite vreme da stignete i kada su košarkaši, futbaleri, pa i drugi sportovi u pitanju. Pa skoro me je sramota da kažem koliko dugo pratim. Prvu zastavu sam dobio i išao na utakmice 1967. godine. E pa sad vi izračunajte koliko je to, a to je jedna od retkih stvari koje iz detinjstva pamtim. Sve sam zaboravio jer se namnožilo ovih raznih sećanja i emocija, ali to mi je ostalo u sećanju iz ko zna kog razloga, verovatno mi to značilo malo više. Znači, na utakmice po celom svetu idem već jako dugo, sigurno decenijama. Gdje god se pojavite, prilaze vam na desetine ljudi od Slovenije, Makedonije, da kažemo naših ljudi po Evropi. Ja imam tu neke vrste emotivnih problema, odličan sam drug sa svima, sve ih smatram prijateljima i stvarno imam puno prijatelja navijača Partizana. Od Slovenije do Makedonije mi se družimo, poštujemo se, volimo se. Ja priznajem, ja bolje razumem navijače nego što bi možda i trebalo, jer se dobro razumemo. Tu rade neke strasti i ja to potpuno, ja se tome prepuštam. Ne trudim se da se borim protiv toga. Koje su vam najlepše uspomene i gostovanja bilo kada su fudbaleri ili košarkaši u pitanju? Pa bilo je strahovito. Bilo je strahovito mnogo tih uspomena. Svako gostovanje, recimo na košarci, svako gostovanje u Barceloni je bio fenomenalan. Sa mnogo anegdota koje nisu baš možda ni za kameru. Bilo je izuzetno interesantnih i fudbalskih putovanja, sećam se. Dnjepropetrovsk, gde sam se smrzao, nikad u životu se nisam toliko smrznao. Gospodin koji vas snima to najbolje zna, pošto je ostavio kameru i utrču u teren da proslavi radost posle gola Mireta Radovića. Ja ga potpuno razumem. Potrčali na neku živu ogradu i tu su dotrčali, policija je bila dosta onako, nije bila baš raspoložena prema navijačima, ali to je istolerisala, onda smo se mi tu zagrlili sa igračima, mom kum u vladi koji je bio sa mnom, kad ga je zagrlio Dita, naprsla mu rebra, bilo nenormalno hladno, nisam mogao da govorim koliko je bilo hladno, tako da je to sećanje iz Dnjepropetrovska, sećam se. Bilo je svašta, bile su interesantna sećanja iz Helsinkija, naprimjer, utakmice iz Helsinkija. Naravno, tu su i ona legendarna, najlepša su ona gde se vraćaš, ni ne znaš ni da si se vratio. Od sreće, recimo, Brisel kad smo ušli u Euroligu ili Ligu šampiona, izvijam se, već sam pobrko. Znači, to su bila fenomenalna sećanja. I uglavnom su ta sećanja jako dobra. Kad ste prvi put otišli na utakmice? Prvi put napolje ili prvi put? Ne, uopšte, kao klinac. Pa ja sam išao i pre nego, pre te 67. sam išao prema tome, mada ne sjećam se tih utakmica previše dobro. Ali sam bio emotivan pa su me zadirkivali. Tad je bilo normalno da, naprijed, derbi idu i jedni i drugi zajedno. Pa onda, moj otac je bio veliki Partizanovac, a deda je navio za Zvezdu. I onda kad Zvezda da gol, ja moram njega poljubim, ja ne mogu ga poljubim, imao sam 6-7 godina, plačem. Tako je to bilo nekad. Ali u svakom slučaju razvio se taj odnos prema derbiju, tako da je to. Zastupali ste Partizan i u mnogim sporovima, dobijali, dobitnik ste. Hvala na komplimentima, pa mislim, dobio sam, kad je Partizan u pravu, dobio sam, a često je bio u pravu. Da je Partizan dobio kao vi, da bi mu bio kraj. Hvala vam na tome, ja mislim da je Partizan više dobio nego ja. Hvala vam na izdvojenom vremenu, sve najbolje, puno zdravlja i srećne predstojeći praznici. Prijatno, prijatno.